A da. Hvala, Saško. Sve rajbere smo stavili škorpione, da budemo bez. Boro, lepi Boro, ko je gazda? Nemam pomeni ko će spasti, a stavi daj Miljkoviću. Šta? Miljkoviću. Dobro. Ne znaš ko je gazda? Vidjet ću. Ti? Pa ne. Koliko je sati? Pa ima sigurno tri. Ljulje, ljulje, ti narkoman. Marko, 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 evo ti pasta, postao ti ovaj. Ja sam ti dosadna. Što? Ali ako ja ne mogu, lijepo ti kažem, ne mogu, kaznit će me. Uzmi ili ostavi. Evo ti naočare. Stavit ću ih tu, evo ti tu. Alo, to je Markova svinja. I on određuje kad ćemo na jednu. I u pitanju pina je svinja. Nije svinja. Krisi svinja. Zahvala ti se, jeca. Zahvala ti se, jeca. Moje drugi porci. Markovo prase. Šta se radi? Prvi korak svoj uglo. Ćemo imati neku igricu. Ja mislim da hoćemo. Nedeljom obično... Pa nedeljom, znaš da se igramo. Nego vjerovatno vidjeli da ćemo da jedemo i sad čekali da jedemo pa da nas onda... A šta mi čekamo u stvari? Da klopamo. Pa Marko, ja hlebe ne idem i tako i tako. Znam, Saška, ali ja bih to lepo svi da sednemo, a ne sad ovi jedu, ovi jedu, oni... Ovo je uzao tebe, ovo je uzao, a ovo je vidi, aha, ovi jedu, idem i ja da uzmem, ja ću jedem, nema veze, mogu i ja bez hleba i onda to dobija tako lančanu reakciju. Važi. Kako? Za 10 minuta gotov najviše. Misliš? 7-8 minuta. Ali samo na blic, zato što mora bude vrat. Ja znam. Ma vraga, koji 10 minuta. Dobro, nije nebitno. Čekat ću. Šta se radi ovde? Čudo, a? Da, baš tako. Bože, jedno tu. Šta traže?
Zavadili si, ja kupila bila ono kronu Žakova. Sa sebi sam kronu Žakova. Jackson, daj jedan. Vane, daj jedan. Bora, daj jedan. Ovaj, daj jedan. I sad je ona došla, ja imam samo još jedan. Daj jedan. E, ne dam ti taj jedan. Kupite. Kupite. Pa dobro, u pravu si. Kupujem za svakoga, izvini, molim te. U pravu si. Samo traže, a niko pa ne uzima ono što mu treba. Pa jest, u pravu si. U pravu si, sve si u pravu. Sve si u Krota! Izvođačima se gleda po broju nastupa, po cijeni, koliko košta i tako da ne može taj Slaven da bude bolji od Aci, kad Acin bubnjar ima više nego Slaven. Nisam rekla da je bolji, nego sam bolje rekla pjeva. Da ima bolji glas Slaven od njega. Da bolje pjeva. Pa bolje pjeva. Evo, bolje pjeva, ali nisam rekla da ima bolje nastupe. Nekom Karleuša ne zna da pjeva, ali Karleuša ima najbolje nastupe. Može se reći. Dobro, to je upravo. Svataš? I mene baš briga boli šta ko misli o njoj. Ona je rekla da Lukas ne zna pjeva, nemoj lupati. Ne, to ne. Rekla sam da ne. Ona nema pojma da pjeva pa šta pravi. Alo! Odvojite show biznis od umjetnosti, umjetnosti od nastavka. Jedno je pjevanje, drugo je izlet, treće je posao. Tako, evo, nemojte nešto stvari. Nema najbolji pjevač, ima najkomercionalniji i najnekomercionalniji. Stojim tako, za toga da je Slaven najbolji crnogorski. Slaven Đukić je sin mog prijatelja Rajka Đukanović, mog velikog brata Rajko, prijatelja. Ali ne možeš pored Slavena i Aca, to je kad porediš nebo i zemlju, to znači stvari. To je raska velika u svemu svijetu. Kako ti zaljubljen u Slavena? Ida Ivana! Mi ćemo ga pozdraviti. Ne, reći, Slaven je svaka čast. Ne, starije muškarce. Volim Slaven je dobar dečko, ja ga znam kad se rodio. Ponoši da su vani najbolji vokal u Srbiji. To ko? Šta kažeš? Jeste, to je isto relativno.
ne može da otpeva Whitney Houston. A ja mogu da otpevam Whitney Houston, a mogu da otpevam i... Što ne bi sve pevala. Ali ja sam pevala na takmičenju Whitney Houston. Hvala. I? Pa... Maja Nikolić se oduševila. Znači, ona je odlepila. Ne mogu se setim, bilo je tu pozitivnih komentara. A, na primjer, Zorica Brunc je bilo ufizirana. Ona je narodnjak u smrti. Da, ali ona je meni rekla kao nije trebalo. Pazi, Maja Nikolić koja se razume u tu vrstu muzike je bila oduševljena, a Zorica je bila u zonu kao nije trebalo sebi da daš za pravo što je nešto. Kao ja ne znam da li ti misliš kao da možeš da pevaš sve žanrove ili se samo jednostavno isprobavaš, ali kao ne, to nikako. I ovako gledam i ne vjerujem šta mi žena govori. Maja kao, znamo šta pričaš? Pa svađaš se njih. Sada ne znam da li je to bilo istina. Šta? A pazi, ja u slušalici čujem... Čujem... Ubio u zonu Maje i kaže... Kida. Zorica njega pogleda i Zorica skomentariše i onda posle nje Kemiš skomentariše da ko nije trebalo sebi uvažiti. I ona stoji, sad kaže Milan Kemiš naš. I ja sad kontam, on će da kaže ono super si, ja se ne slažem sa njom, bla bla bla. Znaš, ja očekujem to jer sam čula na slušalicu da je to rekao. I ovo... Meni je sve nekako... Još kad sam ušla ovde... Ne, kad sam gledala počela da se bavim javljim poslom do nekog. Kad su imali emisije, reklame i tako te gluposti, onda sam shvatila da sve namješta. Ko će da radi, šta će dalje, šta će da se kaže, šta će da se uradi i sve. E, baš zato što je sve namješteno, ja sam rekla, idem dok idem raditi što god hoću. Jer kad sam pevala, na primjer, Kaliopi, meni Kaliopi lično rekla. Kaže, mnogi su pevali moje pesme na takmičenjima, ali kaže, ti si dala tu emociju koja je potrebna za to. Pevala si, da ne govorim kako si pevala. Pa, Rođeni. Iz njenog tonaliteta sam. I Cece je tad rekla, ono, dobro se zvanu, Boga mi. Znaš, Haris Džinović je rekla, to je pretencijozno. Šta pretencijozno? Šta je teško pevati, ali... Ali, na primjer, meni ta pesma leži kod je za mene pravila. I kad ti Kaliopi lično kaže ti si to otpevala... Šta ćeš više? Jer njoj je jedan čovek koji nije... koji zna mene. Nije mi ni rekao da je on to njoj poslao. A on je onako malo zatvoren, baš je zatvoren. Skroz. I on je pošalje moj snimak toga, pita je šta misliš, a ona nije znala da on mene zna. I ona je bila u fazonu, joo, kao u fazonu, baš mi se sviđa kao devojka je super, kao u fazonu retko dobro otpevano, znaš. I to meni pokaže to, kao joo, u fazonu, znaš, ono, ja vam kao dolazi u Beograd, pa kao u fazonu voljela bi da idete zajedno na ručak. I u fazonu, ne, tako li opet, ja ću zajedno na ručak, ono. Ja odlepila, vrate, pa počela da skačem od sreće po kući. I ceo dan smo provjele zajedno, ja, taj čovek. Jeru, jadnice, jadnice, imala svojih 5 minuta gdje sam uspela da napravim šta sam htjela, šta sam htjela, iskoristila, iskoristila. Ništa nisi iskoristila, našla si soma nekog da te želi bre. Ali ti si bolesna u mozak. Pa ti ne znaš ništa o meni. Pokušala si da... Viktorija, ajde reći da sam bolesna u mozak. Tako je. Ti imaš problem u mozgu. Ne, ti imaš problem. Ne bi skakala ovako svaka 2 sekunda, razumeš? A nemaš ništa da kažeš. Šuplja sam kog župalj zub. Jeste, šuplja sam. Ustaneš i šuplja i šuplja. Ali za tebe sam carica u svakom pogledu. Koja bre jadna carica bre? Ja sam carica za tebe. Gledajte, skaču ti ovako žile bre. Tako je. Zato što moram ovdje da se derem. Da se derem. Da se derem da bi se čula. Pa ti ustaješ. Ja sam plaćena da galamim.
ja za razliku od tebe, ja nisam da ja rekla da galamim, ja nego da budem da aktivna. Ne, ja znam zašto sam aktivnost. Ja ovde. Ne. Za razliku od tebe, ti si pobrkala neke lončiće. Ja sam došla da ja da samo derem, da budem dve nedelje. Moj, to ja je nisam igračine, takmičim se, razumeš? To je tvoj problem što si ti došla. Razumeš? A to je tvoj problem što si, zašto si ti došla. A ti samo mlatiš ja rukama. Pa šta ti imaš protiv toga? I nemaš ništa iza da, sebe. Da, ne, ne. Tako je. I Viktorija, ja imam mnogo toga iza sebe. Imam ljude koji imaju morala u sebi. Imam porodicu, koju ti nemaš. Tvoja porodica je rasturena. Dve porodice. Tvoja porodica je rasturena. Dve porodice. Nažalost, pokušala si nešto da izvučiš meni je žao tebe. Kako sedi? Ne, gde meni sedi? Ti nisi bitna, Viktorija. Pa da, pa naravno nažalost, da nisi bitna. Meni je tebe pa jako, ti jako bitna. Žao. Zato trči za mnom ponešto me pitaš. Ti si jako jazna. Ženo, mesec dana ne komuniciram. Ja s tobom nemam potrebe uopšte da komuniciram. Jedino kad se ti kačeš samo za mene. Trčkarla si. Trčkarla si. Samo si trčkarla za mnom, ne bi mi nešto pitala. Evo, ja ću da molim produkciju da ti pošalju lekove ili šta ti već treba da se ti smiriš, da budeš. Ma nemoj, kako nećeš ti? Pa ono što ti treba, tvoj mozak je oštećen. Smirena. Viktorija, ja tvoj mozak smirena. Je oštećen. Ja samo gledam ljude kako se prodeš. Viktorija, na sito i na krublo se prodeš. Gledaj, šaltaš se. Samo sad ti gledaj. Svaki put kad ustaneš, ali tvoj mozak sebi u reč. Je oštećen. Sebi u reč. Imaš oštećenje od ja onoga oštećen. Što si radila u prošlosti. Stvarno. Pa te prošlost sustigla. Majke ti. Majke mi. Pa tebi ne bi pomoglo i da si ga oštetila 1000 puta, jer nema šta da oštetiš, razumeš? Tebi govna da si jela ne bi pomoglo da budeš ni zvezda, jeste. Ni da imaš karijeru. A ja sam karijeru. Za tebe ipak carica. Pa kurčina si. Ja sam za tebe ti ipak carica. Ti si jedna obična obrni, kurčina, smrdiva. Ja sam za tebe carica smrda, koja ima smrda, svašta i u materijalnom smislu i u moralnom. God okreneš i porodicu koja je divna, pa ne bi se ni kačila bre s tobom jer si ti progovorila, a ja s tobom ne govorim. Porodicu, koju rasturenu porodicu? Nažalost, dva braka i nema, dete, imam porodicu. Zdravo, pa, papu, ja ne spominjem porodicu. Ja spominjem ja tebe kao tebe. Zdravo, je živo i zdravo. Ti si bre drogetina jedna. Jeste, za bre, sad, je, za tebe, ali, ali nikad za progovoriti neću. Samo su za te vukli carica. Ovi i oni. Jeste, jeste. Došla jeste, si tu pomučenica. Idi leči se, vrati se tamo. Izvlačila si nagrade. Evo to si rada, izvlačila si nagrade i slikala se gola. Pa to rade zvezde, to rade zvezde. Slikala se, to rade zvezde. Moraš priznati da imam lepo telo. Za razliku od tebe koja nikad nisi imala. A nemaš sada. Šta nisam imala? Nikad nisi. Čega, nikad nisi mi bila lepa ni... Karijer? Ja. Ne, lepa ni ja nisam bila lepa, ni zgodna. Nikada. Ma jadnice. Nikada. Pa ni sada. Ma jadnice. Pa da, jesu. Ma jadna si, treseš se, sva ideš u gaćama tu. Sam, za tebe sam carica. Idi uzmi lekove, gaće, molim produkciju. Gaće, idi presuci se malo. Molim produkciju. Presuci se malo do gazdine kuće. Za tebe sam čistulica, ja nisam, kupam se dva puta prihvatila. Za razliku od tebe. Pa ti spavaš dok ja to radim. Za razliku od tebe. Pa ti spavaš dok ja to radim. Pa da li si dobro? Pa ti dobro znaš kad je kosa neobarbana. Da je obrana, neobrana, isto izgleda. Punjaš tu. Isto izgleda. Spavala si, 2 meseca si spavala tu. Jeste, to, zato sam ostala toliko dugo što sam spavala 2 meseca. I sad ti nervozna. Idi, sprži nešto, skuvaj nešto, sebi da jedeš. Neću. Sad ćete obe biti gladne. Ja sam videla da znam, da i neću. Obe ćete biti gladne. To je tvoj posao, zaposli se u kuhinju. Obe ćete biti gladne, posle realitija može neki gazda da te primi da radiš u kuhinji. Ajde, bro, deca ti kažu, bre, sve što misle, ono što sjeti. Ja, zaboli me. U, jaka muda. Isto ko i ti, s tobom na čelu. Thank you.